U ovom videu bavit ćemo se VLAN-ovima i inter-VLAN rutiranjima. Koristit ćemo tehniku takozvanu router on a stick. Hajde da vidimo šta mi imamo ovde konkretno. Mi imamo vrlo ovako da kažemo sad jednu neobičajnu situaciju za većinu ljudi, u suštini u umrežavanju to sasvim ok, a to je da router kod nas obeležen sa Office R1 ima samo jednu mrežnu kartu i nakačen je na switch koji je sad dalje nakačen na neku mrežnu opremu i dalje ka provideru. Sad odradit ćemo rotiranje na sledeći način. Mi imamo dve mreže, odnosno dva VLAN-a, to je VLAN 100 koga smo obeležili sa sales i VLAN 200 koji je marketing. Znači imamo to je ovaj žuti i zeleni VLAN sa po dva računara, svaki ima svoj mrežni opseg i to je to. Što se tiče provajdera, on je u javnom mrežnom opsegu i to je 203.0.113.0/24 i to je ova narančasta mreža gore. Router je dole. Sad šta bi mi trebali da odradimo? Mi bi trebali da setujemo prvo VLAN-ove na našem switchu da bi to funkcionisalo, to je prva stvar. Druga stvar, potrebno je tako da podesimo router da se VLAN-ovi međusobno rutiraju, takođe da mogu da vide internet, odnosno da mogu da izađu napolje. Sad ajde da vidimo kako to sve funkcioniše, kako sve to radi i da vidimo šta ćemo sad dalje da radimo po tom pitanju. Prvi korak je uspostavljanje VLAN-ova, odnosno pravilnje VLAN-ova. Ajde odemo sada na switch. Idemo na command line interface. Idemo enable i prvo što ćemo da radimo show VLAN brief. Ovde vidimo da imamo neke VLAN-ove, u stvari mi imamo i defaultni VLAN, to je taj takozvani native VLAN i kao što vidimo svi portovi su u njemu, ovaj switch konkretno ima 6 portova i to je to. I imamo još ove neke da kažemo fabričke VLAN-ove definisane, znači 1002, 1003, 1004, 1005. Za sad to ne diramo ništa, ostaje tako kako jeste. Ono što je nama potrebno je da mi prvo kreiramo naše VLAN-ove, znači sad ćemo prvo njih da napravimo. Prelazimo u konfiguracijni mod i sad dodajemo jedan po jedan VLAN. Imaćemo 3 VLAN-a, samo da pomerimo ovo, znači jedan je ovaj žuti, odnosno sales, drugi marketing, ovaj zeleni i bit će nam potreban VLAN za kačenje samog ovog našeg provajdera. Tako da idemo sa tim. Što se tiče mrežne opreme, bitna stvar je da se navedu ovi brojevi kako treba. Znači VLAN 100, znači brojevi su ti koji su, da kažemo, važni. Što se tiče ovog sales, marketing i tako dalje, to su samo imena koja nama služe, jer lakše nam je da pamtimo to nego da pamtimo šta to beše, ne znam, 100, šta to beše 200 i tako dalje. Tako da, znači, imena u suštini samo nama služe kao podsjetnik za to što radimo u principu, jer drugačije bi bilo, da kažem, vrlo teško za ispratiti i to je to, ništa drugo. Evo, dodali smo name sales, sad ćemo to isto da uradimo za 200. I za 300. Možemo da ga zovemo ISP ili internet, možemo internet, evo. Na primjer. Hajde vidimo šta smo sada uradili. Opet idemo na show VLAN brief. I evo sad se vide naši VLAN-ovi. I evo kao što vidite, 100, 200, 300, sales, marketing i internet, ali portovi su još uvek dodeljeni samo native VLAN. Tako da je potrebno sledeća stvar da se odradi. Potrebno je da dodelimo sada portove onom VLAN-u odgovarajućim kome treba. Idemo sad to da uradimo, to je sledeći korak. Opet se vraćamo u konfiguracijni mod. Sad ćemo da vidimo koji port. Fast Ethernet 1/1 je u salesu. I sad ćemo da ga prebacimo, odnosno da ga prebacimo ili potvrdimo u mod access, zato što pristupa samo jedan VLAN.
I sad će da kažemo ko je to VLAN. Isto ovo radimo za port 2/1. I to su ova dva računara. Prelazimo na ova dva, znači 3/1 i 4/1 pripadaju marketingu. I ostaje ovaj gore, 5/1, on pripada internetu. I to bi bilo to što se tiče ovih portova. Sad ćemo da proverimo samo da vidimo da li to sad funkcioniše kako treba. Naši računari su već setovani po pitanju IP adresa. Znači, evo definisane su IP adrese. Hajde da vidimo da li se oni vide među sobom. I evo, pinguju se. Ako bi probali recimo 200, mi ne možemo da dođemo do njih zato što je to posebna mreža, poseban VLAN. I evo, request timeout. To je to. Hajde da vidimo ovi da li se pinguju. Znači, uvijek proverite sve. Evo, tu je adresa. I evo, oni rade. Hajde, probat ćemo ovako. To ne radi iz istog razloga. I to bi bilo to. Ovde imamo taj neki wired end device koji u suštini uređaj koji nama samo pruža ping, on je setovan na ovu IP adresu i to je to. On nama samo glumi izlaz dalje na internet. Znači, bitno je da mi dođemo do njega, dalje nas ne interesuje. Sad, ajde vidimo dalje šta ćemo da radimo. Što se tiče ovih portova, znači mi smo od 6 portova, 5 definisali i sve je ok. Šta sa ovim 6? S obzirom da bi router trebalo da radi rutiranje i moralo bi praktično kako radi rutiranje, mora da prođe saobraćaj i VLAN 100, i VLAN 200, i VLAN 300. U tom slučaju, pošto sve to ide preko jednog porta, taj port treba da bude prebačen u mod trunk. Hajde radimo to. Otvaramo router. I sad ćemo da setujemo trunk. Pardon. Ne router, nego switch. Na njemu setujemo trunk, a onda router setujemo dalje. Znači idemo na interface, fast ethernet, to je ovaj 0/1. Trunk encapsulation
Sad vidite ovako. Ovdje je sad odbio encapsulation.1q. U principu, mi smo sada setovali trunk. Razlika da li ćemo da koristimo encapsulation.1q ili ne, je razlika u tome da li mi pričamo o L2 switchu ili L3 switchu. S obzirom da ovdje koristimo taj generički switch, znači to je switch koji je u packet traceru, znači i ovi routeri i switch su u suštini iz packet tracera, što imamo PT-MT, to znači da jednostavno je prazan i da mi samo dodajemo uređaje u njega, odnosno portove, zavisno od toga da li je switch, da li je router. Što se toga tiče, taj switch ne postoji u realnom svetu. Niti ovaj router postoji u realnom svetu, on nama služi samo isključivo za vežbanje. S obzirom da je ovo odbio, on je u suštini u L2 priči, znači on je u L2 modu, a nije L3, znači to je L2 switch, znači packet tracer switch je L2 switch. Znači prebacimo ga u trunk na ovaj način i to je to, znači ovaj encapsulation.1q nemamo tu naredbu konkretno ovde na ovom switchu. Na L3 switchovima da, znači ako pričamo, ne znam, 3560, 3650 i takvim switchovima, da. Sad, to bi bilo to. Sad bi trebalo router da setujemo i da vidimo sad šta treba. Znači prva stvar što se routera tiče. S obzirom da je ovo blanko router, mi sada imamo sledeću stvar. Taj router bi trebalo da routira saobraćaj ovde, između ovih naših mreža i to nije uopšte problem, ali znači trebalo bi još jednu stvar da uradi, pošto idemo na internet, znači sav ostali saobraćaj koga mi nemamo, odnosno saobraćaj koji ne pripada ovim trima mrežama, trebalo bi da se rutira preko 203.0.113.1. To je takozvana default ruta. Ajmo prvo nju da upišemo. U tutorijalu koji se bude bavio rutiranjem, odnosno tutorijalima koji se budu bavili rutiranjem, bit će detaljno objašnjeno šta je ovo. Ovde konkretno, znači, stavljamo bukvalno sve mreže koje ne pripadaju ovim mrežama, znači koje nisu direktno konektovane na naš router, to jest nisu 192.168.100 0/24 ili 200 0/24 ili 203.0.113 0/24, znači sve ostalo rutiramo preko gate-a 203.0.113.1, odnosno idemo na naš service provider i nadalje on se bavi rutiranjem. Tako da to je to. Sad bi trebalo da praktično napravimo 3 interfejsa koji nama završavaju posao. Znači klasično rotiranje. Sad šta je problem? Imamo jedan fizički interfejs. S obzirom da imamo jedan fizički interfejs, mi ćemo da uradimo sledeću stvar. Prva stvar, idemo na no IP adres. Znači, nemamo IP adresu na njemu i palimo ga. Znači, sad je aktiviran interfejs. Sad to nama još uvijek ništa ne znači, mi moramo da imamo 3 neka interfejsa, mi sad trenutno nemamo, sad bi trebalo da ih dodamo. Tako da sad dodajemo interfejse, odnosno virtualne interfejse, da bi mi mogli dalje da funkcionišemo. Tako da idemo ovako, na interfejs, fast ethernet 0/0, znači na tom našem fizičkom interfejsu pravimo virtualni interfejs koji pripada VLAN-u 100. I evo ga, kažemo ovako, encapsulation.1q i kažemo sad ko je to VLAN, to je 100, znači da on od ovog trunk saobraćaja koji dolazi, gde su nam svi VLAN-ovi, ovaj virtualni interfejs prepoznaje samo ovaj saobraćaj koji je namenjen za VLAN 100, znači praktično on pripada VLAN-u 100. I sad bi trebalo da mu damo adresu, evo dole piše ispod njega VLAN 100 gateway, to je IP adres, znači ponašamo se kao da je normalan interfejs, ne virtualni. I to bi bilo to. Istu priču radimo za 200.
i radimo za 300. Tu je adresa dobijena od našeg provajdera 203.0.113.2. I to bi bilo to. Hajde vidimo da li to sad funkcioniše. Sad ćemo router da sklonimo. Otvorit ćemo ovaj jedan PC. I ako je ovo tačno, trebalo bi da mi možemo sada između sebe da se pingamo, odnosno da sales može da pinga marketing. Kod Cisco opreme, to je kod rutiranja, ne dobijamo odmah, kao što ste vidjeli, dobili smo request timeout dok on nauči rutu, posle toga kreće dalje. Kao što vidite, to je odmah krenulo praktično, znači posle prvog pinga i nadalje sad to sve funkcioniše i to je to. Sad ajde da probamo da izađemo napolje, znači da idemo na 203. Ista stvar, pošto prvi put pingam. Sad koliko će ovo da čeka, zavisi od kompleksnosti mreže. Tako to može da bude duže, brže, zavisno od toga kako je šta. Sad ovde imamo problem. Koji problem? Sad ćemo da ga detektujemo, da vidimo šta se tu dalje dešava. Ajde da probamo ponovo samo da vidimo da nešto možda nije. Ok, sad ćemo da probamo ovako. Znači, tu mrežu definitivno vidimo, znači problem je nešto gore. U suštini šta je problem? Evo kad budemo uključili simulaciju i krenemo sa pinganjem, samo malo da napravimo mesta. I evo puštamo ping. Šta se dešava? Evo konvertica radi. Dolazi do switcha, to je ok. Sad će doći do routera i to je u redu. Doći sad gore. I evo ide. Dobro, opet mora do switcha zbog VLAN-a. I sad će da pukne. Šta se tu u stvari dešava? Znači mi znamo da dođemo do tog uređaja, ali mi imamo problem povratka nazad. Zašto? Zato što jednostavno ovo nije router. To bi trebalo da bude u suštini router provider, ali vi obično imate, ne obično, nego uvek imate router, ali ovde pošto mi imamo neki wired end device koji je samo defaultni neki device koji služi samo za ping i ni za šta više, mi moramo sada nekako da njega, da kažem, nateramo da nam vrati ping, tako da šta ćemo da uradimo? Uradit ćemo sledeću stvar. S obzirom da ovdje imamo settings, imamo default gateway koji je, mi ćemo praktično njemu da kažemo da je ovaj router njemu default gateway. To je u svrhu vežbe samo. Znači to u realnoj situaciji neće biti tako jer bit će tu router neki koji će znati da izrotira i da vrati nazad, ali s obzirom imat ćemo naravno ovde natovanje i sve. Mi ovde sad nemamo tu situaciju zato što jednostavno nemamo tu mogućnost ovde da to odradimo jer je to samo kažem generički device, ništa više. Tako da idemo na 203. 0.113.2. Znači, to je sad da kažemo privremena mera samo da bismo dobili povratni ping. Tako da, ajde vidimo sada da li ovo sada hoće da funkcioniše. Znači, kad bi se vratio nazad. I evo ga, on radi. Tako da, znači, ovde bi, kažem, trebalo da bude router, ali pošto ovo nije provider, ovo je samo nama device koji nam vraća ping, ništa više, to je u suštini to. Tako da, žuta mreža ide i to je u redu. Ajde da probamo zelenu. Nema potrebe da pingam žutu, pošto smo već probali i žute zelenu. Tako da to radi.
i evo ga radi. I to bi bilo to što se tiče inter-VLAN rutiranja sa tehnikom router on stick. Često puta se ovo koristi i kao što vidite router možda ima samo jedan fizički interfejs, ali kao što vidite to uopšte nije problem. Znači putem VLAN-ova možemo da rutiramo koliko god želite praktično mreža, tako da eto to bi bilo to. U stvari nije koliko god želimo, nego koliko možemo VLAN-ova da definišemo, tako da to je to. I evo kao što vidite sve to funkcioniše, tako da router on stick može da radi i evo upravo smo pokazali kako to radi.